I pozdrav sam ljudi, dobrodošli opet u... Danas promijenio sam ime svog kanala, nisam najavio u nekom klipu, ali promijenio sam ime. Inače, promijenio sam i sliku, kao što vidite. Ajkula, ne vidi se baš u savršenom nalaze. Evo sad je bolje se vidi. Inače, da vam samo kažem, pogledajte i moj prošli kanal koji se zove Batman Boy. Ne Batman Boy, nego Batman Srbija. Samo da vam kažem, pa tu sam snimao game. Dobro, da počnemo. Probaj se ne nas. Ovo se zove probaj da se ne nasmeješ challenge. Pa ajde, počnemo. Ovo sam uvod. Čekaj da pročitam. Predstavlja probaj da se ne nasmeješ lude babe edicija. Ovo je više strašno. Jako je dobra. Pustit ćemo našu drugu pošto. Ajde, ovo. Hajde, započni. A ne, to on radi. Ja gledam dole strelicu. Čekaj, nisam... Čekaj. Mali pade. Joj, pa to nije smiješno, čoveče. To sam sad teo ja da kažem, to neke stvari nisu smiješne, nego su strašne bukvalno. Sad će sigurno pamest, svaki put se to desi. Požar. Pade. Bukvalno sam se isto nasmijali. Ja sam inače izgubio challenge. Inače sam ja izgubio challenge pošto sam se napio. Wow.
Zapalila sam je. What the Udario glavu. Ojoj. Nisam mogla da gledam. I believe I can fly. Idemo dalje da vidimo. Kako traješ? Ili na tom. O, to je strašno. O, What? što smiješno. Šta? Ojoj. Oh yeah. Oh nigga. Oh nigga, nigga. Oh my nigga. Idemo dalje. Stvarno, ajoj. Sad ću padne. Pravo sam iza. Mislim, kako? What the fuck? What the fuck? To nije za vas. Pade. O. Da začekam propadne nešto. Znači, ja sam sigurno sve vrijeme držao ovako telefon, izvinite. Ja, svinja jede bananu. Ovo nije smiješno, ovo je slatko. Ovo je vidra. Juko da pije vas. Da, stvarno, čekaj da pomoći. Evo ga zmaj. Juko da pije vas. Čovječe. Ovo je natrpala cijelu kutlaču. I ova isto. Ju. Ja da no. Koja je fora? A da, kao, piše normalno, nema metak. What the fuck, dude? U meni najžešći Kinez. What the fuck? Odlet. Odlet. Galina. Ja, Fuj. fuj. Pa to nije smešno. Fuj. O.
Kako sam se ja uplašio. Stroga puča. Sada. A to je igračka. Znate kako ovo... Inače, izvinite što danas nije... Znači, a ja znam. Ovo je strašno. Znači, izvinite što danas, samo danas večera sam snimao. To bi bilo to. Hvala vam što ste gledali ovaj... Izvinite zbog toga, to je zato što... Znači, jak... Čekaj, da. To je bilo to od ovog klipa i ovaj sam kaže za svoj kanal, dobro. Izvinite što tek večeras je bio klip jedan. To je zato što sam danas skoro cijel dan bio na Balkan Tube Festu. Bio sam na Balkan Tube Festu, evo vam čak i dokaz. Evo, ako vidite, ne znam da li vidite sada lijepo. Ovo narukvac. To mi je bio prvi Balkan Tube Fest. Evo ga, Balkan Tube Fest. Inače, pa to je to bilo. Imam nekoliko potpisa. Pa to je to bilo. To je bilo to od ove epizode. Ako vam se svidao, ostavite neki like, subscribe i komentar. Inače, ja pogledam na svom kanalu, ja već imam 600 subscribera za samo 2 videa. Hvala vam puno. Doviđenja. Ček sam da okrenem ovo.